Poznati gastronomski sajt Taste Atlas, koji se bavi istraživanjem najpopularnijih jela u svim zemljama sveta, kao i njihovim ocenjivanjem, dao je negativne ocene našim najpoznatijim specijalitetima. Zašto su pojedini svetski kuvari ocrnili omiljena srpska jela i šta sve jedu oni koji imaju zamerke na podvarak i čvarke? Međutim, mi smo proveravali koja su naša tradicionalna jela najbolja po ocenama na tom istom sajtu i o tome ćemo razgovarati ovoga jutra, a posebno nas je iznenadilo koje naše jelo je na prvom mestu najbolje ocenjenih jela. Naš gost, odnosno moj gost na ovu temu je kuvar Saša Marinković. Dobro jutro, dobrodošao i mnogo ti hvala. I šta si nam to doneo? Dobro jutro, poštovanje. Ovo je, znači, Taste Atlas je proglasio ovo jelo, to jest pihtije, proglasio kao najgore srpsko tradicionalno jelo. I mnogi su se, pa ne mogu da kažem naljutili, ali nije mnogima bilo prijatno da vide pihtije, omiljene pihtije na poslednjem mestu, odnosno na prvom mestu najgorih jela iz Srbije. Da, mislim, prvo što se može primetiti na tom sajtu kad odete, to je odsustvo kriterijuma na osnovu čega je nešto proglašeno kao najgore. Zašto se govori da su pihtije najgore? Znači, nema odsustvo kriterijuma ni koji kuvari su rekli da je to jelo najgore, jer može da se posmatra na različite načine pihtije kao pihtije. Po meni, lično, kao kuvaru, su jako zdrave, to je pod broj 1. Pod broj 2, radi se o iskorišćenosti, radi se o nekoj tradiciji koja je ukorenjena već u nama. Ne mogu ja da kažem da je sad to tradicionalno srpsko, ali rekao bi slobodno sa ovih prostora. I svaka domaćica je, recimo, gledala kako da iskoristi to jelo maksimalno i ono se pravi najčešće od svinjskih nogica, gde ima najviše hrskavica, to jest kolagena. I vi odatle, znači, pretvarate, dobijate taj želatin i to, i vi unosite, kad pogledate sa tehničke strane, vi unosite kolagen na jedan zdrav i normalan način, a kolagen nije u praškovima i tako dalje. Sada si odbranio pihtije, hvala ti na tome. Iskreno, da. Ali i među nama, u Srbiji, to važi za jelo koje je mnogim ljudima bljak. O ukusima ne treba raspravljati. Recimo, nekome je bljak, nekome nije. Ja znam dosta ljudi koji jako vole pihtije. Vi danas da uzmete restorane po Beogradu i da vidite ko sve ima pihtije, vi ćete vidjeti da je to već u 5 sati prodato. Jer ljudi koji vole pihtije znaju gde imaju i znaju gde su dobre i nećete moći da ih nađete baš u svakom restoranu. Koliko god da ih možda neko u Srbiji ne voli, ne dozvoljavamo da ih neko stavlja na listu najgore ocenjenih jela, ali nisu samo pihtije na toj listi. Tu su i nasuvo ili rezanci sa makom, slatko, kako je moguće da slatko, dobro, popara, riblja čorba, srpska salata, stvarno bez veze, svadbarski kupus, čvarci, podvarak. A to su sve jela koja su negde tradicionalno ukorenjena kod nas i negde da se pravi iskorišćenost maksimalna. Pričamo o popari, znamo svi zašto. Ostane stari hleb, sutra dan, taj hleb se potapa i onda, znači, radi se, pričamo o nekoj domaćici i o nekoj našoj tradiciji koja ta jela postoje već unazad nekoliko decenija. I meni je apsurdno kao kuvaru da bilo ko može da da sebi do znanja da može da izgovori da je nešto loše. Koji su kriterijumi? Jer recimo... Zato, da, ali znaš šta, ako, na primjer, pretpostavimo da su ovu listu pravili neki kuvari, neki profesionalci, čini se da ti moderni kuvari ne vole da prave ta tradicionalna jela. Da li grešim ili sam ipak u pravu? Pa... I ti spadaš među moderne kuvare koje vole da nešto eksperimentišu, da to lepo izgleda na Instagramu i tako. Jeste, ali vi možete da napravite nešto što jako lepo izgleda i nešto moderno i tako. A mogu li pihtije da izgledaju na Instagramu lepo? Vraćamo se. Vi morate da iskoristite te nogice i to, a najbolji način jesu da napravite pihtije. Tako da to je sve povezano. Ne može svaki komad mesa da izgleda
kao pihtije, a ne mogu ni pihtije da izgleda kao ovo. I zato je to dobro. E, a znaš šta je apsurd? Imamo i listu najbolje ocenjenih jela na tom istom sajtu i sad među najbolje ocenjenim jelima su ajvar, burek sa sirom, komplet lepinje, krofne, pljeskavica, lepinja, bela čorba, pasulj i sarma. Sarma je na petom mestu, ali sam je pročitala poslednju, zato što mi je apsurdno da na toj listi bude sarma, a da na listi najgorih budu podvarak i svadbarski kupus. Kako? A svadbarski kupus je deo tradicije naše gde sama reč kaže svadbarski kupus. Znači, on se služi na svadbama, na veritbama, na nekim događajima, ide posle čorbe, a pre pečenja. I uglavnom, kad je svadbarski kupus, vi menjate piće. Vi prvo krećete sa rakijom i tako dalje. Onda prelazite na svadbarski kupus, vi prelazite već na vino. I ovaj svadbarski kupus je, recimo u Šumadiji, kažu da ne možete da, ako kuća nije jaka, ako nije jaka, nema svadbarski kupus. Ako je jaka, mora da ima svadbarski kupus. To je deo tradicije. A sad, da li možeš da nam daš neke zanimljive primere? Šta jedu ovi što su im gadni čvarci i podvarak? Ja mislim da, a ne, zaista mislim da nije napravljeno na osnovu da je neko probao, jer tamo vi na sajtu nemate objašnjenje zašto je nešto loše. Imate samo kako se to jelo sprema. Ako je na osnovu kako se jelo sprema, svako može da zaključi nešto. A šta ima čudnije u svetu od čvaraka i pihtije? Pa, pričamo recimo o kiselom kupusu. Mi kupus, ok, dobije se taj rod, posle toga ide prezervacija, stavlja se u burad i mi imamo taj kiseli kupus tokom cele godine. Mi nismo jedini ljudi koji prezerviraju stvari i konzerviraju. Znači, to rade Skandinavci. Oni čak ribe ulove i onda ih suše, dehidriraju i posle koriste tokom cele godine. Znači, nismo mi jedini u svetu koji to rade. To rade svi. Mogu da zamislim miris te ribe. Ja bi se one svestio kad bi se pomirisio, iskreno. A onda imaju zamerke na naše čvarke. Ne kažem konkretno oni, ali ti neki stručnjaci iz sveta. Da, čvarci su napravljeni, mi nismo imali nikakvo ulje, ništa tada i mi smo topili svinjsku slaninu da bi dobili mast i ostajali su čvarci. Ljudi kad su probali, shvatili su koliko je to dobro. I nastavili, eto ga tako, među tradicionalnim specijalitetima. I danas mi možemo da kažemo duvan čvarci su napravljeni u Valjevu pre jedno 20 godina, gde je opet mešanje tradicija i kultura, ali mi smo negde proizveli nešto naše što smatram da ne treba niko da da sebi za pravo da pljuje po nečijoj tradiciji. Saša, mnogo ti hvala što si ovoga jutra bio ovaj gost, što si nam doneo pihtije i pojasnio ovu poprilično čudnu listu. Hvala vam.